Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u vašu našu emisiju Razgovor sa povodom. Povod je veliki i meni je izuzetno drag, jer tu meni draga osoba, gospođica Maja Gojković, predsjednik Narodne partije. Jesam dobro rekao? Odlično ste rekli, član predsjedništva Ujedinjenih regiona Srbije, o čemu ćemo kasnije pričati u toku emisije. Gospođice Maja, vaš povod, dolazak u Suboticu. Veliki povod, dugo zaista nisam dolazila u Suboticu ni privatno ni povodom nekog političkog rada, osnivanje odnosno konstituisanje gradskog odbora Narodne partije u Subotici posle dužog vremena rada i promišljanja, dakle, koji bi to ljudi bili najbolji da neku novu političku opciju predstavljaju u jednom od najlepših gradova u našem okruženju, dakle, u Vojvodini. Znači, Subotica će od sutra imati Narodnu partiju, gradski odbor, Maja Gojković. Da, Narodna partija već postoji kao inicijativni odbor, a kada neko želi da razvija demokratiju u društvu, on je pre svega razvija u svojoj stranci i na svom primjeru pokazuje kako bi to trebalo da izgleda. Dakle, dozvolila sam i po svim, dakle, stranačkim pravilima, kod nas važi nešto za ovu državu neobičajno, da bez upliva predsjednika stranke ili ljudi iz tog nekog, ajde nazovimo, prvog rukovodstva Narodne partije, samo članstvo u jednom opštini ili gradu izabere ko su to najbolji ljudi koji bi predstavljali lokalnu sredinu ili lokalnu politiku u okviru stranke za koju su se odlučili da se učlane, a to je ovog puta Narodna partija. Najverovatnije će određeni broj Subotičana naći interes da sledi programa Maje Gojković i Narodne partije. A pre toga, morali bi možda Maju Gojković malo bliže da prikažemo Subotici. Vidimo da ste među političarima jedna od najlepših političara, ali da vas bolje upoznamo. Maja Gojković, rođena Novosađanka, diplomirani pravnik. Tako. Šta Maja Gojković danas radi? Da, rođena sam Novosađanka, po struci, dakle, pravnik, diplomirani, nediplomirani kod mene, pošto sam stara škola obrazovanja, dakle, ne postoje nediplomirani pravnici. Nego pravnik postoje. Da, ili jesi ili nisi, a po profesiji advokat. Šta radim sada? Pa, kao svaka osoba koja ima različite interesovanje, bavim se različitim poslovima. Nisam profesionalni političar, na moje veliko zadovoljstvo. Time sam i stabilnija i kao ličnost, a i kao političar manje podložna različitim manipulacijama ili pritiscima. Advokat sam, radim u porodičnoj advokatskoj kancelariji koja radi već 54 godine, što znači da su nju osnovali moji roditelji sa bratom, dakle, trenutno radim i sa još nekim kolegama. Porodični posao. Porodični posao, a naravno od 2008. godine, kada je prestao moj mandat gradonačelnika Novog Sada, upustila sam se u jednu veliku borbu sa vetrenjačama, a to je posle izbora republičkih, pokrajinskih i lokalnih stvarati novu političku stranku. Imamo nepune dve godine. Narodna partija je od stranke na koju možda niko nije računao, neko zlonamerno, a neko ne znajući kakva su kretanja u našoj državi, postala stranka srednje razvijenosti. Svakako nešto što će biti vrlo primećen, vrlo značan politički faktor na narednim lokalnim izborima i pokrajinskim. Gospodice Majo, imamo stranaka koje su leve orijentacije, imamo koje su desne orijentacije, imamo nezadovoljstvo građana sa onim što je danas na tržištu, neki su zadovoljni, neki nisu, većina nisu. Šta je to ono što je novo
i što bi mene kao građane Subotice opredelilo iz ovog raskoraka da priđem vašim političkim ciljevima. Da, to ste dobro primetili. Svi se političari, čelnici različitih stranaka koje postoji čitav spektar u ovoj državi stranaka, hvale sa rezultatima kada nekog pobedi za neki procenat više. Međutim, dobro sam pre početka formiranja stranke analizirala ko su u stvari pravi pobednici izbora, a to su onih 60% građana ove države koji sve manje izlaze na izbore i koji nisu zadovoljni sa onim što im je ponuđeno na političkom tržištu. Kada sam analizirala političke programe svih tih stranaka i zašto ljudi ne žele da se više opredeljaju za jednu ili drugu veću ili za neku koja već postoji, što ja kažem, kada mogu mnogo manje da se muče, ne nešto novo da stvaraju, nego jednostavno učlane se kao u Radovanu III. Učlaniš se u biblioteku i onda si izuzetno uvažen i poštovan član. Šta je to što bi moglo da razlikuje neku novu političku opciju? Ne toliko politički programi, politički programi su pomalo slični kada se predaju Ministarstvu pravde, nego upravo ljudi, počevši i krenuvši od samog predsednika stranke, a onda od okruženja. I time sam se fokusirala izuzetno na svoje veliko iskustvo i članova Narodne partije koji su sami osnivači uz mene na naše iskustvo bavljenja lokalnom politikom u Novom Sadu, jer Novosađani su krenuli u stvaranje Narodne partije koja je sada prilično rasprostranjena po čitavoj državi i po tome, dakle, da u svakom gradu, u svakoj opštini, u svakom mestu treba naći ljude slične nama koji su razočarani u sve ovo što se dešava, koji su nešto ostvarili u svom životu, na nekim svojim profesionalnim opredeljenjima ili u svom obrazovanju, bili negde skrajnuti svim ovim mogućim tranzicijama koji smo preživali i doživali i koji su shvatili da nije politika data samo onima koje dugo gledamo već na televiziji, nego to svako na nekom određenom nivou vlasti, dakle, može i sme da se upusti u taj poduhvat bavljenja politikom. Jer danas je, dakle, naravno, zahvaljujući i političarima koje svakodnevno gledamo, zahvaljujući i medijima koji su dosta kritički surovi prema ljudima koji se bave politikom, politika nije nešto lepo, dosta je omražena profesija i zato ljudi ni ne veruju više da od toga što je zadato može nešto dobro da se pojavi. Znači, apsolutno treba istrajati na tome da treba da se pojavi nešto novo. I da se te stranke razlikuju po ljudima koji u stvari čine. Jer svako kaže danas Evropa, jer tako, slomom jedne velike stranke pre nekoliko godina, sve manje stranaka koje se baš ideološki ili programski razlikuju. I prosto se kao na matrici izgovara nekako naučena lekcija, ali je važno jako da li suštinski ljudi koji to izgovaraju i predstavljaju političke stranke veruju u te nužne promene u ovoj državi. Gospodice Gojković, ono što želim da vas pitam, vi ste pre svega rođena Vojvođanka. Vojvodinu znate po ovim lepotama različitosti i tako dalje, više nacionalnosti. To moram da vas pitam. A vaša stranka, u koju grupu možemo da je ubrojimo? Da li ona bliže centru, da li bliže levici, da li bliže desnici, da li nacionalna stranka ili šta? Moramo tu da napravimo dosta razlika što ste nabrali. Da, moglo bi da se stranka opredeli kao stranka koja pretenduje da jednog dana bude i u društvu evropskih partija naroda, kao što su to danas G17 plus koja je prihvaćena, dakle, njeno članstvo i još neke stranke desnog centra. Dakle, evropski desni centar koje vrednosti važe za evropske partije tog opredeljenja, Narodna partija se trudi da to preslika i da te vrednosti u stvari prezentuje javnosti, da prezentuje na nekim narodnim izborima i biračima. Nacionalna stranka, jedino ako razgovaramo o tome koliko je geografski rasprostranjena po
po Srbiji, da, pa da kažemo da geografski, da geografski da, iako smo izuzetno specifični, jer biti prihvaćen i u Vranju, i u Leskovcu, i u Beogradu, i Nišu, jednako kao i u Vojvodini, je interesantno, a ako uzmemo činjenicu da je sedište Narodne partije u Novom Sadu, a ne u Beogradu, što je, dakle, slučaj sa 99% nacionalnih, geografski nacionalnih stranaka rasprostranjenih, dakle, po čitavoj državi. Svi imaju sedište u Beogradu, a ja mislim da nije stvar geografije. Sem vaše stranke i Lige socijaldemokrata. Da, ali Lige socijaldemokrata Vojvodine radi samo na teritoriji autonome pokrajine Vojvodine i tu imaju, dakle, svoje članstvo i svoje pristalice, nikada nisu izlazili na nekakve lokalne izbore. Onda mora... dalje od Beograda, tako da su se oni fokusirali. Onda jedno direktno pitanje je za jedan deo programa vaše stranke, a to je zbog Subotice, zbog 26 nacionalnih manjina koje žive, zbog tri centra nacionalnih savjeta. Vaša stranka i odnos prema nacionalnim manjinama? Tu može da se postavi pitanje onima koji imaju, dakle, članstvo koje je nacionalno homogeno u jednoj stranci, pa onda treba da imaju nekakav poseban odnos prema nekome... Vrata vaše stranke su otvorene svima, apsolutno, svim građanima Srbije. Apsolutno, svim građanima ove države. Ja sam odrasla ovde i ljudi koji su osnovali ovu stranku su iz Novog Sada, tu su odrasli, vodili su Novi Sad koji je grad različit po mnogim spektrima ljudi, obrazovanja, svako je od neku došao, neko je rođen, imao je razloge zašto se opredelio baš za Novi Sad i zašto je odlučio da je Vojvodina najlepši deo Srbije baš za njih i za njihov način života. Naravno, u stranci imamo ljude različitih nacionalnih opredeljenja i nacionalne pripadnosti, ali nešto što smo se dogovorili kada smo počeli, kada smo osnivali ovu svoju stranku, da mi jedne druge poštujemo i da uvažavamo naše različitosti, da ne dozvolimo da u našoj stranci i u našoj državi u 21. veku postoji jedan jedini berlinski zid koji ne postoji više nigde u svetu, da se stalno delimo na nas i one i da se stalno po nečemu razlikujemo, da li po stranačkim opredeljenjima, verskim, nacionalnim, profesionalnim, obrazovnim, jer kroz istoriju nam je to pokazalo koliko to donosi negativnog, tako da ako neko iskreno opredeljen za Evropu, verujem da ako sam to iskazala ja, pravljeći ovu stranku i ljudi koji se učlanjuju ovu stranku, da su potpuno iskreni u tome, onda treba da poštujemo i evropske vrednosti, a to je poštovanje različitosti. Da, naravno, o tome kada neko iskazuje želju da postane član Narodne partije se nikad ne razgovara. Da, svima su usta puna Evrope. Svi bi u Evropu, ali izgleda putevi nisu isti. Jer Evropu možete stići i preko Kragujevca, možete i preko Budimpešta i tako dalje. Ali ono što sam teo da vas pitam, pa da završim ovu priču. Možda preko Subotice. Da, možda preko Subotice. Ja se zovem Jožef, prezime se Pinter. Po nacionalnosti sam Mađar. Prihvatajući vaš program, vaše partije, kakve su moje realne šanse? Ako na osnovu rezultata, a to zaslužim, da budem sutra vaš potpredsjednik, na primjer. Možete, naravno. Ako to iskreno želite da se učlanite u Narodnu partiju, ako vam se nešto svidi u programu, a setite se početka našeg razgovora, ako vam se svide ljudi, vrata su vam otvorena, a potpredsjednike još uvek nemam, tako da do Skupštine možete da dokažete da li stvarno želite budete i član stranke, a sad malo i da privatizujem. Jedan od mojih najboljih prijatelja se zove Pinter Tibor i nedavno smo zajedno putovali u Beograd i on mi je rekao da mu se jako sviđa Narodna partija. Svojevremeno mi je dao potpis poznavajući mene. Bila sam njegov gradonačelnik 4 godine, pa mu se svideo rad. Moj rad, dao je potpis ono kada se stranke preregistrovale da želi da postoji Narodna partija i da je ja predvodim, a
možda sada razmišljaju o učlanjenju stranke. Razmišljao sam kakav je to veliki... Ovakvom odgovoru se niste nadali. Razmišljao sam kakav je to veliki... Samo nije rekao da želi bude potpredsednik ovi... Ne, ja sam to više malo onako kažem, ajde, Pinter sam, Jože, kakve su šanse, ali su naši gledalci to shvatili čemu se radi. Shvatili i kroz moj odgovor. Gospodice Majo, napravili ste veliki skok na jugu. Novi Sad, jedni ljudi, drugačiji mentalitet, drugačije razmišljanja. Da li je dokaz da je vaša partija tako postavljena programski da je, što kažu, od Pirota do Subotice svima draga? Evo, setimo se Leskovca i 1000 novih članova koji su prešli i postali se članovi vaše partije. U Subotu smo imali predsjedništvo stranke, naravno ovde u Novom Sadu, i predsjednica Narodne partije za grad Leskovac, gospođa koja je onako na velika vrata sa 1000 članova došla i odlučila da postane član Narodne partije, napustila Srpsku naprednu stranku na jugu države, je donela novih 400 pristupnice, što znači, nedavno sam i bila, obilazila čitav jug, Leskovac, Vranje, Bujanovac, gde sve imamo vrlo... Samo ste zabušavali prema severu Vojvodine, ali ili Srbije, ali u redu je. Da, došla sam, da, što je bitno. Obišla, razgovarala sa ljudima i to je očigledno imalo još dodatnog efekta. Ono što je vrlo interesantno da žene predvode Narodnu partiju na jugu Srbije. I mogu da analiziram to zašto baš Narodna partija. Jedini sam predsednik žena neke političke političke stranke u državi. Ja ne računam supruge od nekih predsednika stranaka, nego neko ko je zaista političar i ko se zaista bavi politikom, što sam naravno... A u svetu sve više i predsednika država i premijera žena. Da, primetila sam. Što sam i dokazala, dakle, žene se vrlo lako i rado identifikuju sa mnom. Ono način kako sam vodila jedan grad 4 godine, to je imalo izuzetnog efekta. Mnoge ankete i istraživanja su pravljena u 2008. To ćemo mi da kažemo, a ne vi. Da, 2008. To je već prošlost, to je već dokazano. Pokazali da bi ljudi vrlo rado voleli da žive u Novom Sadu u to vreme. Smatrali su da Novi Sad ide u dobrom pravcu. A upravo to i naša odluka da postanemo članica Ujedinjenih regiona Srbije, da se fokusiramo na razvoj lokalne politike i na ravnomeran regionalni razvoj čitave države, je sigurno rezultiralo da se stranka još više omasovi. Naravno da su ljudi koji su odlučili sada da se učlanjuju neke stranke, nisu mogli lako se odlučiti za neke druge stranke, nego za nešto što je novo. Lakše nađu sebi politički prostor. Gospodice Gojković, mi novinari radimo neke istraživanja, neke priče, i sad ja mogu da kažem iz koje priče sam najviše saznao vama. Gospodin Novaković je bio dobar gradonačelnik Novog Sada kad je krenuo i tako dalje. Gospođica Maja Gojković, čuli ste i za nju, ona je bila, kažu građani Novog Sada, odličan gradonačelnik. A meni je posebno bilo drago, što i sad mogu ulici ovako u 4 oka da vam kažem pred našim gledalcima, da i vaši politički protivnici nemaju loš stav i loše mišljenje o onom periodu dok ste vi bili gradonačelnik Novog Sada. Šta ste vi to tako nešto bom uradili da ste stekli simpatije sugrađana Novog Sada? Da li ste obećanja koje ste dali predizborno ispunili ili ste uveli neka nova pravila ponašanja? Ja nemam politički protivnik i tu moram da vam se sad suprotstavim kad ste rekli i politički protivnici. Možda sam ja njima. Ali ja nemam političke protivnike, pogotovo ne želim da ih imam kada me građani izaberu na nekakvu funkciju. Da biste bili na taj način. Ja ne želim da nikada kada se kandidujem za neku funkciju da nekoga pobedim, jer je jako ružno da budete gradonačelnik nekome koga ste vi pobedili. Znači, polovina grada bi imala gradonačelnik, druga polovina bi se osjećala nesrećeno i pobeđeno. To je ta novina koju sam unela i u svojoj izbornoj kampanji sam stalno ponavljala, ja ne želim nikog da pobedim. I ponavljala sam i ovaj berlinski zid i u Novom Sadu i uopšte u državi. Pomalo kažu da mi je gradonačelnička kampanja ličila na predsjedničke kampanje. A prva osoba, što meni je bilo onako iznenađujuće,
2004. godine, koja me je zvala iz druge države i čestitala me, bio tadašnji gradonačelnik Osijeka, koji je pratio tu neobičnu kampanju i jednostavno čovek je želeo da makar telefonom upoznao takvu osobu i da joj čestite na tako pomirljivoj kampanji koja je želela da miri sve političke opcije i da ljudi zaborave to ko je vas kandidovao, ko je sakupljao potpise, ko to je smatrao da ste vi najbolji kandidat ispred nekog, nego je smatrala sam da je potrebno da ujedinim te građane i da oni glasaju za čoveka. I zato mislim da je poguban način izbora prvog čoveka grada ili opštine da te neko bira u skupštini. Jer tu je onda na sceni kompromis različitih političkih stranaka koja bi da pobede one drugi u parlamentu, pa ajde, koga ćemo da izaberemo. Da li to znači da podržavate ovaj predlog da se ponovo vratimo na izbor gradonačelnika na isti način kako ste vi birali? Ja stojim iza toga. Ja apsolutno stojim iza toga da je to kvalitet koji daje snagu jednom gradonačelniku da bude hrabar, da bude odlučan, da ne poklekne pred zahtevima političkih stranaka. Ima ih mnogo. Moje iskustvo je bilo tako da ih ima mnogo, da su neumereni, da traže svašta od vas. Zamislite kako biti gradonačelnik kad zavisiš od njih i od njihovih glasa u parlamentu i mogu samo sutra kažu nećeš to da ispuniš, mi te smenjujemo. A na građane niko ni ne razmišlja u tim momentima, verujte mi. Imam jedno pitanje, pošto znamo... Zašto sam, samo da završim, zašto su građani 2008. kada sam završila svoj mandat, pa i sada, još je sada pojačan taj utisak kada vas porede sa nekim koji je došao posle vas, smatrali da sam dobar gradonačelnik. Rođena sam u tom gradu i mnogo ga volim. Mislim da... A to nije dovoljno? Da bi bili dobar gradonačelnik. Da, naravno. Ali ja sam znala šta mom gradu treba, šta to moj grad boli i šta građani vaši vole. Šta oni žele, da, i moje okruženje i šire. I zašto smo mi uvek pomalo bili ljubomorni na Beograd, a kako je Beograd jako blizu, znači trebalo je učiniti mnogo toga za bliži Novi Sad i za bliži Beograd. Znači sve ono što se dešava u Beogradu počelo je da se dešava i u Novom Sadu i setite se onog iznenađujućeg koncerta Stinga, velike svetske zvezde, prvog stranog izuzetno poznatog muzičara koji je došao posle 2000-te, posle tih događanja u Srbiju, a došao na Petrovaradinsku tvrđu, a ne na Kalemegdan. Ne zato što ja ne volim Kalemegdan. Koliko vam je srce bilo veliko, jel? Strahovito sam bila ponosna na moj grad i naravno bila sam ponosna na državu. I mi smo bili pre mesec dana, jer je ovaj grad došao Džiboni i došli su, a nije dolazio u Suboticu, a ne u Beograd, i što kaže svi oni, čak i iz Beograda, koji znaju šta je dobra muzika, koji poštuju pre svega kvalitet, došli su, bili su gosti Subotice. Nadam se da će doći u Novi Sad. A hoće, obećaj. To su bili neki iznenađujući potezi, a da ne govorimo o izgradnji infrastrukturi, dakle Novi Sad je krenuo u odličnom pravcu u to vreme. Bilo je mnogo problema, jer kažem, stranke i ljudi ne shvataju svi vlast onako kako ja shvatam, da ti narod to dao i moraš da im vraćaš, nego misle kada dođu u tu poziciju da treba samo da misle na sebe, na svoju okolinu i na svoje rođake. Šta je Maja Gojković dala Novom Sadu za te 4 godine? A pa što imamo informaciju da će Maja Gojković biti kandidat i za sljedećeg gradonačelnika u sljedećim izborima, najverovatnije da nastavi ono što je započela. Dala sam Novom Sadu jednu realnu sliku da je Novi Sad prava prestonica. Mnogi su mislili, kad kažeš prestonica, da moraš da budeš glavni grad neke države, ili kad kažeš metropola, da to mora da bude nešto što je jako veliko, ima mnogo ljudi, mnogo automobila. Ne, onaj duh koji vlada metropolama za 4 godine potpuno ovladao Novim Sadom. Jedan pravi optimizam da u Novom Sadu vredi roditi se, ostati i raditi, i da se Novi Sad ni po čemu ne razlikuje od nekog evropskog grada u našem bližem okruženju. I 2008. godine
član veća zadužen za kulturu koji je danas sa mnom u Subotici, gospodin Jokić, i ja smo doneli hrabru odluku i aplicirali da Novi Sad postane evropska prestonica kulture, dobili određenu godinu koju smo mogli da se nadamo da će se to i ne ostvariti. U tome su nam pomagali neki gradovi pobratimi, gradovi sa kojima ima saradnju Novi Sad, kao što je Pečuj, ali desilo se eto da od 2008. do 2010. Beograd preuzeo tu ideju i ne znam zašto čelnici grada Novog Sada sadašnji nisu to nastavili. Eto, to je to što mi ne znamo da nastavimo tamo gde je neko pre nas stao, nego znamo da rušimo, budemo ljubomorni na nečiju ideju i sve krećemo iz početka. Maja Gojković i Narodna partija su za decentralizaciju vlasti i tako dalje, a samim tim vaš ulazak ili dogovor sa gospodinom Dinkićem oko zajedničkog sutra nastupa kroz udružene regione. Da li udružene regioni utiču sutra po vama? Prvo bih volio par rečenica da mi kažete zašto ste se opredelili za to da uđete u, ne kažem igru, ali više akciju, jedan kvalitetan program kao što su udružene regioni. Zapamtila sam i što nisam odgovorila na ono pitanje. Da, Narodna partija i Ujedinjeni regioni Srbije kandiduju me za gradonačelnika Novog Sada na izborima koji su tu, bez obzira da li će biti krajem ove godine. Da, to već je javno i objavljeno. Početkom iduće godine, i to je to što ste rekli, nekadašnji politički oponenti vam daju priznanje time što stanu iza vas, jer slušaju građane Novog Sada, a ne samo svoje političke pristalice, koji nekada i jesu, a nekada i nisu objektivni. Imala sam tu ideju o stvaranju nekog pokreta koji bi okupio sve lokalne lidere u ovoj državi, lidere koji su slabo prisutni u nekim centralnim organima vlasti, a koji mnogo rade na lokalima, u gradovima, opštinama, selima, i neki put se bave mnogo težim problemima nego čime se bavi neki ministar koji ima samo jedan jedini resor. Lokalni lideri se suočavaju svakodnevno sa problemima različitog spektra. Evo da vam kažem samo svoje iskustvo, od kulture, socijalnih pitanja, infrastrukture, grejanjima, poplavama, požarima, socijalnim davanjima, ulaganjima u zdravstvo. Znači, veliki moj zaključak je da je osnov svake politike bavljenje, dakle, lokalnom politikom, što ja kažem, to je kinder štube za svaki posao koji imate dalje nameru ili gradite neku političku karijeru. Kasnije morate da se bavite jedno vreme lokalnom politikom da bi shvatili kako je u stvari stvaran život oko vas. Naravno, 2008. godine kandidovala sam se samo ispred grupe građana Maje Gojković u Novom Sadu. Tolika sam imala političke kapacitete. Izašli smo sa listom za Vojvodinu. Nismo se nadali ničemu, jer znamo da morate da imate i kontrolore i tako, ali iznenađujući rezultat od 21.000 glasa. A nema vas nigde osim u Novom Sadu. Šta to je za sobom povuklo 90 poslanika, ili tako, u gradskom parlamentu? Da, da. A u Novom Sadu, ja mislim, kad sam pogledala u Vojvodini da je 3% bilo nevažeći glas, to ja znam da je 10.000 nekom malo u tim kontrolama. Nemoguće da se to radi. Pa 3% je izuzetno mnogo kad su nevažeći. To znam 20 godina. To je jako mnogo. To je prosto kao da, ne znam, 3% ljudi koji izađu na izbore pojma nemaju šta rade sa tim papirićima. To je nemoguće. I znači, prepoznali smo tu ideju. Ako ste van parlamentarna stranka, jako je teško, daleko ste od medija, da vi promovišete tu ideju. I čekala sam stvarno da se još neko pojavi ko razmišlja na sličan način ili na isti način kao članovi Narodne partije, kao ja. Pomno sam pratila u medijima šta se dešava sa Ujedinjenim regionima Srbije kada su počeli da se stvaraju, kada sam videla da se tu nalaze gradonačelnici Pirota, Zaječara, Loznice, Kragujevca, naravno i ministar za ekonomiju naše države, i
uskoro došlo do susreta mene, čelnika Ujedinjenih regiona Srbije, razgovarali smo, hrabro ponudila predsjedništvo Narodne partije, objasnila zašto je to dobro i koliko se slaže sa našim programom, vidjet ćete na internetu, na sajtu Narodne partije, koji postoji već nekoliko godina, da se priča o lokalnom i regionalnom razvoju i neophodnosti, dakle ujednačenog regionalnog razvoja ove države, da bi uopšte Srbija krenula napred. I evo nas, mislim da smo pokazali koliko ima zagovornika te ideje regionalizacije odmah posle prvih izbora. Ali neki tvrde, gospođo, zašto je to u Boru bilo? Gospođice Gojković, neki tvrde, pošto stalno svi pričamo o decentralizaciji i tako dalje. Mi u Vojvodini imamo jedan problem, u gradu imamo drugi problem, da država stalno obećava, a da Vojvodina nije dobila ono što joj pripada, mislim na vlasništvo nad imovinom. Isto to važi za lokalnu samoupravu. Naša gradska kuća je vlasništvo Republike Srbije, a ne grada Subotica, kome brine. Da li će ovaj program regionalizacije uticati na jačanje lokalne samouprave ili naprotiv? Gradska kuća u kojoj sam imala kabine 4 godine isto nije pripadao Novom Sadu. Da, 90. i koje godine je oduzeta sva imovina svim lokalima, ne samo u Vojvodini, svim samoupravama. I koliko sam ja upoznata, a dobro sam upoznata, poslanički klub Ujedinjenih regiona Srbije, to su stranke G17 plus i Zajedno za Šumadiju i mislim još dva nezavisna poslanika u parlamentu. I Subotica su tu i Vojvođanski Bunjevci i tako dalje. Da, ali ovdje mislim na nacionalni parlament u Beogradu, se zalažu i stalno pokušavaju snagom svojih glasova da stave na dnevni red zakon o povratku imovine lokalnim samoupravama i stalno postavljaju pitanje svojim koalicijnim partnerima sa kojima vrše vlast u Republici Srbiji zašto i šta je prepreka. Tako da svakako jedna od najbitnijih tačaka programa Ujedinjenih regiona Srbije je povratak imovine lokalnim samoupravama, naravno autonomnoj pokrajini Vojvodine, tamo gde je pokrajina titular, a jačanje lokalne samouprave, naravno, i to je jačanje lokalne samouprave. Povratak imovine da bi mogli da razvijaju ekonomiju na svojoj teritoriji, da pregovaraju, razgovaraju na pravi način sa potencijalnim domaćim i stranim investitorima, a ne da zavise od toga da li će neko svejedno, da li u Novom Sadu ili u Beogradu, jer ne valja situacija za ekonomiju jedne države ili jednog regiona, gde god da se stvori centar moći, drugi, dakle, opštine, gradovi nemaju ništa od toga. Dakle, što više nadležnosti mora da se spusti na nivo lokalnih samouprava, imovina direktno lokalnim samoupravama i zalaganje za što veći deo poreza na plate da se ipak razmišlja o tome da ostane lokalnim samoupravom. Duplo više nego što je sad. Da, neki su tamo gde se stvaraju dohodci, tamo treba da i ostanu, naravno, u najvećoj mogućoj meri. Nemoguće je sve zato što to ne postoji nigde. Protivnici regiona obično tvrde da je to suprotno, a imamo sad Beograd, sad imamo Novi Sad, sad ćemo imati neki novi regionalni centar, to je još, što kaže, formiranje malih centara. Najlakše je kritikovati. Ali zato sam vas pitao, ako je to za jačanje lokalne samouprave i finansijski i politički. Time se jača država, jer najlakše je kritikovati i ne reći a šta je tvoje rešenje ako nećeš razvoj lokalne samouprave, regionalizaciju i decentralizaciju. I onda ne znaju da kažu, znaju samo da kritikuju, zato što često prepoznam političku ljubomoru kod nekoga ko možda sedi samo u kabinetu, a ima ih dosta, i ne komunicira sa narodom, ne putuje i ne zna šta se uopšte dešava u ovoj državi. Vojvodina, rekla sam to, nedavno izašao jedan intervju, vidim da se jako dopalo građanima, jer su to komentarice, ja sam rekla, razvoj Vojvodine je postala urbana legenda. Nije Vojvodina ni toliko razvijena, sve se dešava u Novom Sadu, a dosta putujem, jer kad stvarate nešto novo, vi morate da... A kad prođete kroz Banat, imate drugi osjećaj.
Imate osjećaj da je sve pusto, da se opštine i gradovi iseljavaju i da će, ako se tako nastavi, ne samo u Vojvodini, u čitavoj Srbiji, imaćemo Beograd i Novi Sad koji će početi polako da tonu, a sve ostalo će biti prazno. A program udruženih regiona nudi sasvim nešto drugo. Ostanak na svom zemljištu, ostanak, razvoj svoga. San svakog od nas da tamo gde se rodio, da ima nekakve uslove za život, da nađe posao, da ostane i da ima takav ekonomski status da može da ode neki put u Beograd i Novi Sad, da mu prosto bude lepo onako kako poneko od nas može da otputuje negde i u inostranstvo, da vidi nešto lepo i da prenese u svoju sredinu. I zato se pojedini ljudi koji trenutno mogu to da ostvare, nalaze se u jedinim regionima Srbije, trude da ravnomerno rasporede investicije. Gospodice Gojković, ima jedan problem. Vojvodina uvek imala problem sa Beogradom. Ja to ne govorim kao autonomaš, nego iz praktičnog. Vi ste obilazili svet, ja sam obilazio svet. Evropa, ajde, ona nam je bliža do ostatka sveta, praktično, politički, privredno deluje kroz regione. Mi smo u Vojvodini imali regionalno povezivanje, pa regionalni projekti, Kireš, Tisa, Dunav i tako dalje. Jednostavno, regija je bila bitna i razvitak nekog projekta, programa za regiju je bitan, pa pripadala ovoj ili onoj državi. Uvek je bio strah od Beograda. Čim spomenete region, čim spomenete pokrajinu, čim neki regionalni, odmah je to neko izdvajanje, to je bežanje. Zašto toliko straha od strane Beograda za jedan normalni razvoj? Hvala Bogu, sad smo prebacili tu regionalizaciju na jug Srbije, pa mislim da će se mišljenje promeniti. Da, uveliko se promenilo mišljenje. Mislim da nije dobar ni jedan ni drugi način razmišljanja. Da, u Novom Sadu sam, ali nikad nisam imala strah od Beograda, niti sam osjetila da Beograd ima strah u odnosu na građane. Ali nisu strah, čim smo rekli kancelariju u Briselu, počela je panika, šta Vojvodina hoće i tako dalje. Možda nije bilo dovoljno razumevanja ni sa jedne ni sa druge strane, sa nekima koji su brzopleto nešto predlagali, a nisu razgovarali sa čak ni čelnicima svoje stranke, pa je bilo tu dosta nerazumevanja prilikom usvajanja statuta autonomne pokrajine Vojvodine. Ali mnogo je sada lakše kada je pokazano da nema nikakve neke pogrešne političke namere u tome, jer kancelarije su otvorili Niš i Kragujevac, otvorit će neki drugi gradovi, jer pitanje prisutnosti u Briselu je pitanje u stvari ekonomije, pristupnih fondova Evropske unije i mislim da će te nekakve tenzije i razmišljanja da li su nam potrebni regioni ili nisu potrebni regioni ili je potrebno centralizovana država. Ali Evropa tako diše i radi vremenom, kroz regione. Da, jer mislim da pogrešan način razmišljanja u Evropi da je Evropa skup država, ne, Evropa je skup različitih regiona u okviru tih davno zadatih granica koje se zove ovako ili onakva država. Znači, mi smo na dobrom putu. Mi malo stojimo, dajem sebi za slobodu da kritikujem i sadašnje stanje u našoj državi, teška politička, ekonomska i socijalna kriza. Onaj političar koji to neće da vidi nije na dobrom putu, znači da ne zna šta se dešava oko njega. I juče sam pročitala intervju čelnika Ujedinjenih regiona Srbije, gospodina Dinkića, u Večernjim novostima. Pre toga smo i razgovarali o sadašnjoj situaciji u državi i drago mi je da je pokazao veliku hrabrost i da je potpuno svestan situacija oko nas i traži da se mnogi stvari promene u vladi Republike Srbije i personalno, ali i u nekoj odlučnosti u preduzimanju koraka i nekim bržim stvarima ka kretenju tom ka Evropi. I njegova izjava je danas tako, ako nešto ne menjamo, gubimo. Da, drago mi je da je potpuno objektiven i da zna šta, da je političar koji, iako je na vlasti, da zna šta se dešava svuda oko nas i da čuje i nas koji nismo na vlasti, a tu se nalazimo u regionima Srbije, da znamo da prenesemo, da ne treba podcenjivati nikada ono što se dešava, ne treba se uljuljkivati time što si nekada osvojio veći broj glasova od političke konkurencije. Nije važno šta govori politička konkurencija, nego je važno zašto građani ćute.
nije dobro kada ćute, dobro kada ima i protesta i zahteva i štrajkova, ali ako neki miting sa desetinama hiljada ljudi prođe tako mirno i ćuteće, treba shvatiti šta se dešava. Gospođa Gojković, da li vi vidite šta se krije ovoga, da li se uopšte nešto krije? Danas puno polemike ljudi, komentara, kako to da se spontano jedan za drugim dešavaju štrajkovi isključivo u državnim institucijama? Kako vi gledate na to? Pa, prosveta, zdravstvo, policija? Dešavaju se zato što, znate zašto, oni traže novac iz budžeta jer su budžetski finansirani, dobijaju platu iz budžeta, pa se zato tu i traže. Sindikati u privatnom sektoru nisu organizovani, nisu jaki. A da li su realni ti zahtevi po vama? Mi imamo taj... Pa, ja potpuno razumem da neko ima jako malu platu i da naravno želi više, a sa druge strane moramo biti svesni da ova država ima sve manje para i da nije moguće izaći u susret svim tim zahtevima. Taj lanac zahteva povlači jedno drugo i zaista ući ćemo u jednu veliku inflaciju. Nisam čelnik ove vlade, nisam čak ni predstavnik ni jednog ministarstva, nalazim se u vanparlamentarnoj stranci, ali pokušam baš zato da dobro sagledam i jednu i drugu stranu. Treba razgovarati sa sindikatima, predočiti im šta može da se desi i izaći u susret onoliko koliko se može izaći sa uvek unapred iskazanim stavom da povećanje plata na svim nivoima znači inflaciju, što znači da će izgledati kao i da je nije bilo povećanje plata. Ali ono što država mora da uradi, mi još uvek razmišljamo na nivoima države od pre desetina godina da smo mi bogata država. Taj način razmišljanja nas je možda i doveo do ove situacije i još uvek ne štedimo onoliko koliko bi trebala jedna ozbiljna država u ekonomskoj krizi da štedi. Previše ministarstava, previše agencija, previše svega što nije toliko potrebno građanima ove države. Cena stranačkih trgovina, je li tako, svakom ponešto? Cena stranačkih trgovina, ali bolje imati 13 do 15 ministarstava u kojem bi svaka ta stranka koja čini deo ove vlasti imala po jednog ključnog čoveka, nego toliko ministara za koje polovinu ni ne znamo šta radi, a ne znamo da navedemo, ja lično ne znam da navedemo svoje imena. Imamo vladu jače nego države koje imaju preko 200 miliona stanovnika. Gospođice Gojković. Mi rasipamo na sve strane, mi još uvijek nismo naučili nešto šta je Evropa. Evropa nisu granice. To je najlakše preći. Danas 98% država na ovom kontinentu više nema problema sa prelaskom. Ni ne znate kad ste prešli iz države u državu. Da, sa prelaskom granice. Kad pređete jednu državu, više vam niko ni ne traže ispred da proveri iz koje ste države došli. Evropa je u stvari sistem vrednosti. A mi to najteže prihvatamo. Mi verbalno se zalažemo za Evropu, a ne znamo da u Evropi ne postoje vozači raznih lokalnih funkcionera, ne postoji toliko kafe kuvarica, ne postoji, nego svako radi vrlo štedljivo sve što treba da bi za sutra neka generacija imala više. Znači, nismo naučili šta je to sistem evropskih vrednosti. Da, ne znamo da štedimo i svašta volimo. Ne znamo ni da štedimo, svašta volimo, ponašamo se bahato, jako slabo se srodimo sa poslom, ali se izuzetno dobro srodimo sa funkcijom. I posmevamo se premijeru Švedske ako redovnim letom ide u posjetu u susednoj državi i nama je to smešno. Da, iako živiš nekoliko stotina metara daleko od posla, često vidim lokalne funkcionere da idu kolima, a zaboravim da može da se ide. Dobro, proširene vene su dosta bolna bolest. I pešice, mnogo toga, a svaki to malo zrno ili taj dinar bi jako mnogo značio ukupne vrednosti ušteda. Vreme je da pređemo na pravu stvar. Udruženi regioni su istakli svog kandidata za sledeće izbore za gradonačelnika Novog Sada. Ja bih možda voleo da se oni sutra predomisle pa da vas predstave kao kandidata za ministra pravosuđa. Naravno, građani će reći koliko će vam ukazati poverenje. Ali zamislimo da ste danas ministar pravosuđa. A vidite šta se dešava u Kolubari, vidite kako narod reaguje,
Da li to može tek tako da prođe? Samo ću vam reći, ja imam jednog prijatelja, on se zove Blair, on je bio premijer, ja se šalim daleko od toga da mi je prijatelj, ali premijer Engleske, njegova ćerka je u pijanom stanu vozila, dok je on bio premijer, 48 sati trežnjenja i mjesec i po dana rada u humanitarnoj organizaciji. Kaže narod u Srbiji, postoje dobri zakoni, ali selektivna primjena. Da vidimo vas na mestu ministra pravosuđa i kako bi završili ovu bednu sramotu koja se dešava u Kolubari, a udri po penzioneru da mu se poveća struja da bi nečiju pljačku nadoknadili. Vi znate da ministar pravosuđa može da kaže svoje mišljenje, ali ministar pravosuđa ne može da sprovodi istrage, niti da naređuje šta da se radi. Ali pozove na kafu pa popriča malo. Ne bi trebalo jednoj demokratskoj državi da pozove na kafu. Hvala vam što mi dajete sve ove informacije. I da popriča, ne bi trebalo. Pretpostavljam da se u našoj državi to izuzetno... Ali može da smeni tužica koji ne reaguje na ovake podatke? Izuzetno puno dešava. Znači, stvar istrage istražnih organa, a ne pravosudnih, kada oni završe svoj posao, svakako pravosuđe nezavisno treba da da svoju krajnju ocenu naspram dokaza koji su prikupljeni i sasluša jednu i drugu stranu. Ono što smo videli na televizijskim organima već je osnov da neko pokrene određene postupke. Ali, gospođo Gojković, mi se često vadimo... Ne, ja se ne vadim, ja sam objašnjam kako treba uraditi u jednoj demokratskoj državi. Mi u društvu, na određene kompetencije, šta je... Ali nemoguće to uraditi u našoj državi. Ministar zdravlja u Japanu. Pojavilo se u 3 apoteke u Tokiju, leko je istekao rok trajanja. Iz moralnih razloga čovek je podneo ostavku. Pa ako se ova bruka nastavi, a ministar bi mora iz moralnih razloga da podnese, pa... Ko kontroli što pravosuđe? Apsolutno se slaže. Pravosuđe mora bude nezavisno. Pa neka bude. Apsolutno, pa neka bude. Da, neka bude, ali vi znate koje su dva najveće promašaja ove vladajuće strukture. To je jedno u oblasti građevine, po mojoj oceni. Ograđujem se, dakle, po mojoj oceni, stranke koje pripadam i veliki promašaj u pokušaju reforme pravosuđa. Dakle, ako krenemo od te činjenice, moramo da se zamislimo zašto kod nas nešto ide jako sporo ili uopšte ne ide. Kažete mi, ko je odgovoran? To su adekvatni odgovori na to zašto niko kada čitava Srbija gleda, šalju poruke ljudi jedni drugima, pogledaj sada i reprizu te emisije, da li je to moguće, se nije oglasio, niti je neko rekao da... Krenuli smo sa određenim istražnim radnjama i verujte, bit će svako kažnjen ko je počinio neko krivično delo. A očigledno je da ima mnogo materijala da se razmišlja u tom pravcu. Samo mi nešto... Samo da vam kažem, bilo gde, 4 godine sam bila gradonačelnik. Sada kada razmišljam, volim da se našla iz prijateljima, kažem, ja sam bila žrtva i medijskog i političkog mobinga, to je sad jako moderan izraz, jer svaki politički moj oponent koji je izgubio, smatrao da je nešto izgubio time što sam ja gradonačelnik, je podnosio različite prijave protiv mene, iznosio u medijima svakakve optužbe i to. Ja sam jednog dana pozvala policiju i sama sebe prijavila. To je bio jako neobičan čin. Nisam želela da nešto ostane neistraženo, a da mene neko javno napada. I rekla sam, evo vam sve što vam treba u ovoj gradskoj kući, istražite sve, ali molim vas da kažete javnosti da li sam nešto uradila, da ga učinila neko krivično delo ili tu nema elemena. I to je policija uradila, a danas i kad je nešto očigledno, svi ćute zarad koalicije, braka i sreće i niko ni na koga neće da uperi. Da videli smo tačno kako je politika povezana. Gospodice Majo, samo iskreno da mi kažete. Ja sam stala iskreno. To cenim kod vas. Hvala. Sutra, ako građani daju poverenje vašoj stranci u državnim regionima, vi dođete na tako određenu poziciju i tako dalje, možete vi ovdje garantovati i tvrditi da nećete dozvoliti selektivnu primjenu zakona u bilo kojoj oblasti. Jer to je ono što najviše muči, nervira ovaj narod, ovaj možda bude kažnjen, ovaj ne može.
Ako građani Srbije ili građani Vojvodine odluče da budem jedan od važnijih činilaca političkog života u narednom mandatu ili periodu, ja vam dajem reč. A zašto vam ja verujem? Ne znam, možda osoba koja se toliko dugo bavi politikom, a nema iza sebe nekih afera o kojima smo pričali i večeras u ovom razgovoru, možda uliva poverenje. Ne znam, to ćete mi uskoro da dolaze izbori, da li je to za 7 meseci ili za godinu da, dana na proleće. Je to sve malo. Da li će gradski odbor Narodne partije jurišati na lokalni parlament? Neće jurišati, nadam se da su ta vremena prošla kad je neko jurišao. Da, nisam mislila ono ura i tako dalje. Nekakvu funkciju, nadam se, pošto su to, i vama sam pokazala, dakle, imena tih ljudi koji su se međusobno izabrali i odlučili ko će biti te osobe u gradskom odboru Narodne partije. Nadam se da će sa našim partnerima ujedinjenim regionima Srbije izaći sa dobrim programom lokalnim za grad Suboticu, znati da daju rešenje, jer probleme znamo svi mi da konstatujemo, jer tako, ne moramo da se bavimo politikom, to znaju i vaše komšije, da ne znam, je ovde problem i košenje ambrozije i da ne postoji pozorište u Subotici, nikako da se izgradi, pa se glumci smrzavaju i ne mogu da spremaju predstave i da fontanu neko želi da sruši Subotici. Svi mi to znamo, znam i ja, ne moram da živim u Subotici, nego da pruže rešenja kako dalje, da bi Subotici dalje bila jedan od prestižnih gradova za život. A nadam se da će Maja Gojković dati taj doprinos, koliko u Novom Sadu, toliko i u Subotici. Iskreno se nadam da ću svojim iskustvom moći da utičem na lokalne ljude koji su u jednim regionima Srbije i u Narodnoj partiji i da nešto pozitivno mogu da im prenese. Gospodice Majo, stigli smo do samog kraja, sve bežeći od početka, ali ostade još nešto vremena. Ne znamo se dovoljno, malo ste, što kažu, van Subotice, daleko, dobro došli u Subotici, želim vam puno uspeha u radu i u vašem gradskom odboru, ali siguran sam da ima puno toga što ste želili da kažete, da nisam stigao da vas pitam. Pobezno molim u par desetak rečenica, recite šta god želite, na kraju sa jednom porukom građanima Subotice i regiona. Ja mislim da smo mi toliko sadržajno pričali, pomalo neobično za jednog novinara i političara, da bi svaka dalja reč u stvari bila suvišna, volio bi da građani Subotice mogu da uporede, dakle, Narodnu partiju, mene kao nekog ko predstavlja. Svi mi znamo da članovi stranke pomalo liče na njihove čelnike, da vide u čemu je razlika i da počnu već sada da razmišljaju da li je to prava politička opcija za njih, jer izbori se približavaju i kada neko kaže, a to je tek iduće godine, ja kažem, pa to je samo 70 i nešto nedelja. Od ponedeljka do petka, znači, dobro razmisliti, pogotovo kada su lokalni izbori u pitanju, ne razmišljati, a to je stranka za koju inače glasam, nego ko su ti ljudi koji će sve nas predstavljati u parlamenti. Pod pitanje, bili ste toliko ljubazni pa sam otprilike bacio pogled na spisak koji će biti u gradskom odboru, a vidim da dosta novih likova uopšte u politici, ili što mi novinari ponekad kažemo, nema puno onih istrošenih faca koje su šetali. Ovo su neki mladi ambicije, neke nova lica, pa nadam se da će to doneti određene rezultate. Da, apsolutno, to je baš ona novina kada stvarate neku stranku, ne samo da promenite ime pa da kažete mi smo nova stranka, nego ti ljudi koji su do sada stajali negde po strani, završavali neke škole, živjeli u ovom gradu, sigurno ga vole kao i svi ti političari koje ste gledali desetinama godina, ako ne i više, žele da pokažu nešto novo, novu ideju za novo Suboticu. Gospodice Majo, ostavim da kažem hvala što ste bili gosti u Eko televiziji i želim vam puno uspeha kako u Narodnoj partiji gradskog odbora u Subotici, tako i u okviru udruženih regiona. Hvala vam.
A vama, dragi sugrađani, uvijek želim sve najbolje. Ostanite dalje na vašem Jueko kanalu.